Oni su jedan od najstarijih horova, ali ne prema datumu osnivanja, već po godinama pevača. 20 beogradskih seniora, članovi su etnohora Biseri. Koliko pesma pomaže da penzionerski dani budu vedriji, ove starišane pitala je Jelena Nikolić. Kažu da treća dob uopšte ne mora biti dosadna, naročito ukoliko penzioneri imaju neki hobi. Doveli smo vas danas da vam pokažemo penzionere kojima je hobi izvođenje etno pesama. Ušunjaćemo se na čas vokalne etno grupe Biseri. Možda su retki poput Bisera, ali se itekako mogu pronaći seniori koji se ne ustručavaju da zapevaju. Svakog ponedeljka se održavaju probe od 13 do 15 časova. Imamo i soliste i duete i negde oko 20-ak pesama na repertoaru ove što se grupe tiče. Penzioneri sa Vračara pred 2 godine okupili su se u udruženje etno pevača. Zaboravljene srpske pesme izvode i oni sa podužim pevačkim stažom i oni koji su prvi put pustili glas. Jeste li pevali ranije? Ne, nikada. Ja sam kao dete možda ovako u horu, ali nikada ranije nisam pevala. Nikada ranije nisam ne igrala. Sad prvi put igram 10 godina već kako igram u folkloru. I pevate? Pevam, da. Možda dobro pevam, možda i ne pevam, ko to zna. Ali evo me u horu, evo me, hoću da se družim, to mi je mnogo dobro ovde, ja sa svim ovim mojim devojčicama mogu reći, mnogo smo dobri i tako se družimo lepo da nema nikakvih problema. Te etno pesme drugi horovi, odnosno grupe ne pevaju, a mi smo to izabrali i lepo nam je, družimo se i šta znam, malo ima momaka, odnosno više nas je baka. Na časovima muziciranja zabranjeno je pričati o lekovima i bolestima. Ovde su pesma i smeh glavna terapija. Dođete na Mrgođini, pesma sve otera i odavde izađete vesel. Dosta vam se ne ide odavde. Ovo je puno za nas, pogotovo penzionere koji smo skoro otišli u penziju. Puno znači, navika, znate, radite, idete u sete rano i tako jedan put dođe presek filma i kući ste i ne znate što da radite. Neka američka i nemačka istraživanja pokazala su da penzioneri koji pevaju piju manje lekova, ređe su u depresiji i žive duže. Jeste li vi primetili neko poboljšanje što se tiče vašeg zdravlja kad se završi čas pevanja? Meni se čini da sam mlađa, samo da nisam dijabetičar, bilo bi još bolje. A inače, lepo mi je, ja se radujem kad treba da dođe dan da dođem ovdje. U neprestanoj su potrazi za novim muzičkim biserima i zato je njihov poziv drugarima penzionerima stalno otvoren. Najpre za druženje, a potom i da zajedničkim snagama od zaborava sačuvaju stare etno pesme. Ostavljamo ih da uživaju, a oni nas ispraćaju kao što su nas i dočekali. Ovoga puta nešto drugačijom pesmom. Ostavlja ruže ispred moga praga, kome sam se srcu ja toliko draga. Izvolite malo trema.